Kako je moguće, Đilas Dragane, da tvoje lično bogatstvo bude mereno hiljadama evra pre nego što si istupio na političku scenu, postao sve i svija u Demokratskoj stranci, ali u Beogradu i Srbiji, pre nego što si postao direktor izmišljene Tadićeve kancelarije ili republički ministar ili gradonačelnik Beograda? A da se to tvoje isto lično bogatstvo, Đilas Dragane, meri milionima nakon što si završio svoj politički angažman i napustio te funkcije. Da se meri čak desetinama miliona evra u skladu sa onim što si sam bio u stanju da priznaš. Desetine miliona evra u nekretninama samo koje si priznao, a šta još nisi priznao, to znaš samo ti. Kako je moguće, Đilas Dragane, da pričaš da si se obogatio u Češkoj, a iz nje si mogao po podacima sa Češkog APR-a da doneseš teoretski maksimalno 74.000 evra? Gde su ti milioni ako nisu zabeleženi od strane nadležnih službi? Kako je moguće, Đilas Dragane, da tvoje kompanije vrede takođe u nekim hiljadama evra pre nego što ti postaneš direktor Tadićeve kancelarije, pa ministar, pa gradonačelnik, pre nego što postaneš funkcioner Demokratske stranke? A da iste te kompanije vrede u desetinama miliona evra nakon što si završio svoj pir? Kako je moguće, Đilas Dragane, da te kompanije imaju promet koji se takođe meri za nekoliko redova veličine, nižim iznosima, pre nego što si ušao u politiku u odnosu na ono kako je to bilo kada si u politiku ušao? Kako je moguće, Đilas Dragane, da tvoje kompanije imaju promete koji se mere na godišnjem nivou milijardama dinara, a to nisi mogao ni da sanjaš pre nego što si ušao u politiku? Objasni nam, objasni građanima Srbije koji ponavljaju svoja pitanja, kako je moguće da u sve to izgovoriš da si jednako bogat pre ulaska u politiku kao i nakon što si završio uništavanje Beograda i Srbije? Da to izgovoriš, a da ne trepneš. Konačno, reci nam, a gde je to još u svetu moguće? Gde je to još u svetu normalno? Pokaži nam taj evropski ili koji hoćeš standard koji je ispunjen takvim ponašanjem, na primjeru ili te Češke, ili Engleske, ili bilo koje druge zemlje na svetu. Kaži nam gde je to još bilo moguće, osim u Srbiji, i kome je to još pošlo za rukom, osim tebi. Iako znamo da se brani glasnim ćutanjem Đilas Draga ne zbog toga što dobro ne čuje, već zbog toga što nema političke hrabrosti. Mi se nadamo u ime građana koji ova pitanja postavljaju i neće prestati da ih postavljaju, da će Đilas Dragan pronaći na kraju dovoljno hrabrosti, dovoljno političke petlje, pa da jednom pruži odgovore na ova pitanja. Ova pitanja su logična i na ova pitanja imaju pravo, što građani Beograda, tako i građani Srbije, jer su svi oni ispaštali dok se Đilas ovako besomučno obogatio. Došlo je vreme da prestane, da nedostatak hrabrosti kompenzuje time što će zloupotrebljavati druge ljude. U prvom redu mlade ljude koje je terao da upadaju u RTS, da opsedaju predsedništvo, da se sukobljavaju sa policijom, da u to isto predsedništvo upadnu na juriš ili da zauzmu zgradu rektorata pa da za njegov ćar i njegov politički račun tamo isporučuju političke zahteve i druge ucenjuju. Ne treba to nikome, a ponajmanje tako velikom lideru kako Đilas Dragan sebe zamišlja. Neka pronađe veliki lider dovoljno hrabrosti da na ova pitanja odgovori. Treba će je sigurno značajno više nego što je pokazao da je ima onda kada je slao svoje satrape da na kućnom pragu maltretiraju funkcionere Srpske napredne stranke, da ugrožavaju tuđi porodični dom. Tu vrstu hrabrosti neka Dragan Đilas slobodno zaboravi. I iako računa da je ima 25 miliona evra u nekretninama koje kakvim, pa zbog toga misli da je valjda takva neprijatnost za njega nemoguća, jer njemu niko neće doći na prag zato što niko ne može da utvrdi gde on uopšte stanuje kad ima sve te nekretnine. Zna Đilas da se takvo pitanje uopšte ne postavlja zapravo, jer Srpska napredna stranka takve metode nikada nije primenjivala i ne treba od toga da se brine, od toga da se plaši ni on, ni bilo ko drugi. Fašističke metode u Srbiji, poput tih da se fizički ugrožavaju drugi ljudi, primenjuju samo Đilas, njegov takozvani savez. Mi sa tim nikada nismo imali ništa, Srbija sa tim nikada nije imala ništa, a Dragan Đilas bi mogao, iako nikada nije sa tim imao ništa, da se zapita ima li u njemu bar gram političke hrabrosti, mada smo se već dobro uverili da nema ni grama ni političkog morala, a ni ljudskog poštenja.